Gospodine Todoroviću, reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite, doktore Orliću. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, podržavam zakone koji se nalaze na dnevnom redu danas. I prvo, kada je reč o zakonu o oglašavanju, verujem da je zaista uspela namera koja je istaknuta od strane predlagača zakona, to je da se obezbede transparentna i objektivna merila u ovoj oblasti. Dakle, merila koja će obezbediti jednu korektnu, fair tržišnu utakmicu kada je reč o angažmanu privrednih subjekata, a sa druge strane na najbolji mogući način uvažiti, zaštititi interese potrošača. Takođe, smatram pohvalnim činjenicu da je ovo dobar napor u daljoj harmonizaciji naše regulative sa evropskom, važan milestone na našem putu kada je reč o evropskim integracijama, ali takođe ništa manje važno što rešavamo neke bitne izazove iz prakse koji su bili uočeni u prethodnom zakonu, odnosno zakonu koji je još uvek trenutno na snazi. Uvek je vrlo važno uvažavati konkretne, realne, životne potrebe i rešavati izazove te vrste. Što se tiče zakona o informacionoj bezbednosti, ja ću početi bilo kakvo izlaganje na tu temu najpre rečima čestitke i komplimenti. Dakle, pre svega smatram izvanredno dobrim činjenicu da mi imamo priliku da raspravljamo o ovom zakonu. Ovaj zakon je bio zaista suštinski iz vrlo jasnih, objektivnih razloga potreban ovoj državi. Mi smo se ovom problematikom bavili u pojedinačnim zakonima, u pojedinačnim podtemama. Na ovaj način zaista zaokružujemo priču adekvatno, dobro i kvalitetno. Na ovaj način postavljamo temelj da se jedan zajednički okvir uspostavi na najbolji mogući način kada je reč o sektoru informaciono-komunikacijnih tehnologija, bezbednosti u tom smislu. Dakle, sve ono o čemu smo razgovarali i ovog jutra, ali i na sednici odbora, podvukao bih još jednom, u najkraćem, pošto je to detaljno i vrlo dobro uradila koleginica Pešić. Ono što se tiče harmonizacije i usklađivanja naše tekovine sa evropskom, na ovaj način je određeno na najbolji mogući način. Ono što se tiče međudržavne saradnje, kada je reč o informacionoj bezbednosti, na ovaj način je takođe urađeno više nego kvalitetno. Sa svoje strane, ističem da je ovim predlogom prepoznat jedan vrlo, vrlo važan aspekt, a to je kako se postiče informaciona bezbednost. Time što je aspekt kriptološke zaštite dobio svoje dostojno mesto u ovom predlogu zakona. To više nego pozdravljam. To je zaista fundamentalno važno, ali zbog toga što smatram da smo uvođenjem ovog predloga, a uveren sam kroz dan ili dva kada se budemo izjasnili i glasanjem ovog zakona koji će stupiti na snagu, otvorili jedno važno poglavlje u daljem uređenju ove oblasti. Dao bih sebi prostora da u još minut ili dva dam par smernice ili preporuka sa svoje strane, čime bismo sve mogli da se bavimo na ovu temu nadalje. Preporuka broj 1. Uz puno uvažavanje važnosti kriptološke zaštite, smatram da bi bilo dobro i razmišljati na temu uvođenja još jedne dodatne komponente koja bi se odnosila na odgovarajuću autentifikaciju korisnika kroz mehanizme koji su zasnovani na biometrijskim podacima. Dakle, sa jedne strane štitimo sadržaje, obezbeđujemo da oni budu takvi, da budu dostupni samo onima kojima su namenjeni, nikome ko na to nema pravo, ko nije namenjen da bude njihov konzument. S druge strane, autentifikacijom obezbeđujemo integritet po pitanju ko tačno komunicira, koja prava ima i koju opremu koristi. To su aspekti koji tehnički, ali praktično čine jednu nerazdvojivu celinu. Što se tiče predloženih mera da se uredi oblast kriptozaštite u našoj državi, po predlogu zakona u članu 21, njima će se baviti Ministarstvo nadležno za poslove odbrane. Potpuno pozdravljam, to ima pun smisao, tu se i nalaze stručnjaci koji se ovom oblašću bave, tako je bilo i do sada, tako je prirodno, bit će i u buduće. Predviđeno je da pored toga što će se baviti verifikacijom konkretnih pojedinačnih rešenja, što će se baviti distribucijom odgovarajućih sistema, rešenja, baviti se određenom konkretnom regulativom na nižem nivou, da se bavi organizacijom naučno-istraživačkog rada. Ovde mislim da je dobro mesto da otvorimo zagradu. Mislim da kao država koja ima čime da se podiči svoje istorije, a na ovu temu, ima čime zbog toga što smo mi u nekim prethodnim periodima, zahvaljujući pronicljivosti, pameti i sposobnosti naših stručnjaka, pre svega tada angažovanih u oblasti odbrane, razvili u svetu prepoznatljivu školu kriptološke zaštite. U svetu prepoznatljivu i uvažavanu. Uvažavanu, što je veoma važno zbog toga što u domenu ovako osetljivih poslova, dakle u domenu bezbednosti, poverenje je ključ svega. Mi smo se pokazali kao neko ko je sposoban ne samo da formira dobra, kvalitetna rešenja, već neko ko je u tom smislu pouzdan partner. I prepoznati smo od strane
bukvalno kompletne planete. Mi na osnovu te tradicije danas imamo šta da razvijemo dalje. Mi imamo čime da se bavimo i u budućnosti. Istraživanja u ovom smislu, dakle, smatram, sinhronizovano od strane Ministarstva odbrane mogu da obuhvate naše naučne institucije u vrlo širokom spektru, naše naučne institute, naučno-istraživačke centre, ali i našu privredu. Dobra kvalitetna rešenja ove vrste imaju svoje mesto i na svetskom tržištu. I to je još jedan dodatni aspekt na koji bih takođe ukazao. Ovo je potencijalno dobra oblast za dobre rezultate, kao i informaciono-komunikacijne tehnologije, kao oblast koja je dušu dala zbog toga što je odnos ulaganja sa jedne, a potencijalne koristi sa druge strane, tu drastično bolji i povoljni nego kad je reč o nekim, da tako kažem, klasičnim tehnologijama. Dakle, nešto na čemu vredi raditi dalje. Smatram da je ovaj predlog zakona odlična baza za bilo šta što bismo mogli da dalje nadogradimo na tu temu, da možda detaljnije uredimo moguće odnose između onoga ko se o ovoj oblasti na državnom nivou stara, ali i istraživanja, razvoja i još jednom privrede koja bi mogla da se sutra konkretnije i samim tržištem bavi. Ovde u ovoj oblasti informacione bezbednosti, možda bolje nego na bilo kom drugom mestu, potvrđuje se ona narodna mudrost ko se sam čuva i Boga čuva. Dakle, u savremenom svetu kada mi nismo u situaciji da kontrolišemo putanje podataka, servere na kojima će se naći, prosto rečeno, mesta na kojima će se ti podaci čuvati i ko će moći da im pristupa. Jedini pravi način, jedini način koji garantuje da ćemo ih zaista sačuvati jeste da sami kontrolišemo sve ono što spada u domen zaštite. I zato još jednom podvlačim važnost mogućnosti da ta rešenja razvijamo sami. Kako algoritme, kako same uređaje koji za to služe, tako i ono što je možda i najvažnije, ključeve koji će se koristiti u toj kriptografskoj zaštiti. Naši generatori, naši ključevi, nešto što u potpunosti od početka pa do samog konca tog procesa držimo u rukama, bit će pravi garant apsolutne bezbednosti i još jednom nešto što čak možemo da ponudimo i drugima. Pokazali smo u decenijama iza nas da to umemo više nego dobro. Sve su ovo, još jednom, izvanredni predlozi, aspekti i odlični potencijali za bilo šta što ćemo raditi zajednički, Bože zdravlja, na daljem ubrzanju modernizacije i hvatanja koraka, pa čak i prestizanja sveta u svemu onome u čemu možemo, a možemo zaista u mnogo toga. I zato se pridružujem ocenama koje su izrekle kolege danas. Srpskoj naprednoj stranci će biti zadovoljstvo da i glasanjem podrži sve što je predloženo. Hvala lepo.